Ja sam Ungi Green, imam 21 godinu i ples je moja stvar. Zvuči kliše, ali plesom sam počela da se zanimam od malih nogu. Krenula sam sa baletom, salsom, valcerom, latinom i onda sam pronašla hip-hop i ostale plesne stilove u okviru njega. I tu sam se zadržala, to je to, za sad me to ispunjava. Kažu da gubim vreme jer mnogo vežbam, ali meni je to ispunjen dan i ispunjen život jer jednostavno se pronalazim u tome. Došla sam do toga da nastupam i sa Shakirom i da nastupam u najgledanijim TV emisijama, spotovima, reklamama. I naravno padala sam na audicijama zbog ovoga ili onoga. Iskreno, da nije bilo toga ne bih bila sad ovde gde jesam jer uvek se vratiš bolji. Koliko god mi telo bude dozvolilo, bavit ću se plesom, a kada nažalost budem morala da prestanem, trudit ću se da i tad budem blizu njega, makar u nekoj pleskoj akademiji da radim kao računovođa jer mi je to struka. A sutra vidim sebe ispred ogledala neke velike sale u Americi gde po ko zna koji put pomeram sopstvene granice.